I ćao, kako je bilo sina? Strašno, videla sam maminog sina. Bio opet sa onom napucanom. Gde ti je vata? Znaš ko pita za njega? Sanja se zarušala. Ne mogu da verujem. Znaš gde je Filip izašao sa onom tvojom? Gde? Tamo gde radi onaj uvrnuti kelner. Bojte svitke, znači peti ti bestaju se... Pričaj, skoro besplatno o svemu i svakome. Izaberi osobu i odmah aktiviraj omiljeni broj po odličnoj ceni. Poruku 2 u razmak, izabrani broj pošalji na broj 9000. I požuri, promo period traje do 1. juna.